Dobro jutro, dobrodošli u Informator za mlade. Danas govorimo o jednoj vrlo važnoj temi, inkluziji osoba sa invaliditetom. Pažljivo pratite. Zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Usluga stanovanja uz podršku. Internacionalni filmski festival osoba sa invaliditetom. Mladi ljudi sa invaliditetom koji žive u našoj zemlji svakodnevno se susreću sa mnogobrojnim preprekama i problemima. Današnji Informator posvećujemo upravo njima. Često zaboravljamo da je naš najveći zadatak svakoga dana da budemo i ostanemo ljudi. Bez obzira na različitosti u fizičkom izgledu i ponašanju, sve nas povezuje želja da budemo srećni. Na putu do sopstvene sreće, mladi ljudi sa invaliditetom u Srbiji nailaze na različite prepreke, neprijatnosti, a nekada čak i na opštu neprihvaćenost. Ali mi, njihovi sugrađani, pružanjem podrške, pažnje i poštovanja, takođe i iskrenog osmeha, možemo im pomoći. Koji su ti glavni problemi sa kojima se mladi sa invaliditetom susreću u Srbiji? Pa, generalno najveći problem prevoz, dakle od doma do fakulteta, i to je suštinski glavni problem svih studenta sa hendikepom. Bilo bi mnogo lepo kad bi na tom polju moglo nešto da se učini, pošto u suštini ne postoji ništa adekvatno što bi moglo da im pomogne. Postoji u Centru za studente s hendikepom vozilo koje je za to namenjeno i dobije se raspored od doma do fakulteta određeno vreme i povrtak i tako dalje, i to je zaista jako dobro urađeno i jako kvalitetno. Jedini je problem što to ne postoji u popodnevnoj smeni, pa onda studenti koji treba popodne idu na fakultet uopšte nemaju tu mogućnost. Ja koristim KSP, ali imam puno prijatelja koji ne mogu da koriste javni prevoz i to je onako baš pogubno po budžet svakog studenta. Osim rešavanja problema prevoza za osobe sa invaliditetom je jedna od najvažnijih stavki svakako zapošljavanje, koje predstavlja vrhunac u procesu osposobljavanja za samostalni život. Za određenu vrstu posla, znači ljudi koji su u koliciji mogu da rade na kompjuteru bez ikakve probleme i ne trebaju im neki ekstra uslovi, što je malo prilagođavanje poslovnog prostora, znači nekog toaleta, gde je Nacionalna služba za zapošljavanje čak daje određena sredstva da se adaptiraju ti prostori, znači to faktički poslodavca ne košta ništa. Drugo, postoje poslovi da nisu samo osobe s invaliditetom u koliciji, postoje slabovidi, slepi koji mogu da rade neke stvari. Ono što je Srbija kao država u poslednjih od donošenja zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanja osoba s invaliditetom pozitivno uradila, to je da je omogućila otvaranje preduzeća namenjena baš osobama s invaliditetom, gde postoje posebna finansijska sredstva za stimulaciju što poslodavaca da otvaraju takva preduzeća i da zapošljavaju osobe s invaliditetom, jer stimuliše i dotira, daje subvencije za 75% zarade osoba s invaliditetom do 50% prosečne zarade u Republici Srbiji. Ja sam dobila posao preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Ja sam ekonomista po struci, završila sam višu poslovnu, tako da sam se učlanila u udruženje za cerebralnu i preko Nacionalne službe sam dobila posao. Ja sam ekonomista, završila sam višu školu, ovde vodim knjige, knjigovođa sam, tako da je nekim delom to i moj posao. Pa meni znači, eto što se tiče mene same, što se tiče finansijske situacije, ali samim tim da nisam kući. Asocijacija za promovisanje inkluzije umnogome pomaže osobama sa invaliditetom, pre svega svojom uslugom stanovanja uz podršku. Ovo su ljudi koji su deinstitucionalizovani iz doma Sremčica, gde su živeli dosta godina u zatvorenoj sredini, a ovo je za njih jedna šansa da prosto za potpuno socijalno uključivanje u lokalnoj zajednici, za sve aktivnosti koje su prosto namenjene svim ljudima, pa naravno isto tako i njima u skladu sa ljudskim pravima. Ovde je super, slažemo se lepo svi zajedno. Ovde je lepše nego bolje tu da se više krećem i da idem na sport svaki dan i volim kad sam zadovoljna i kad sam ovde sa društvom zajedno.
Jedan od načina da se približimo problemima mladih ljudi sa invaliditetom i shvatimo njihov položaj, ali i načine na koje im možemo pomoći je Bosi Fest, internacionalni filmski festival osoba sa invaliditetom koji će ove godine biti održan od 2. do 4. juna u Domu omladine. Ako ti mladi ljudi kroz taj film pogledaju, kroz te filmove u stvari pogledaju neke naše životne priče, mislim da onda mogu i da se uključi i da na neki drugačiji način posmatraju i same osobe sa invaliditetom, a s druge strane kako mogu da uz neku malu njihovu pomoć da jednostavno pomogu da ta osoba sa invaliditetom može da funkcioniše i živi. Naravno, ne zaboravite da je nekada za pomoć dovoljna volja. Sami studenti da pomažu svojim kolegama, studentima s hendikepom, to je negde ljudski, altruistički, znači ne treba za to nikakvo sredstvo, samo da neko ima dobru volju da pomogne svom kolegi studentu, ništa specijalno. Ne dozvolite sebi da na bilo koji način diskriminišete osobe sa invaliditetom i izbrišite sve predrasude koje imate o njima. Umesto toga pomozite im koliko god možete, a sledeći informator gledajte već sledećeg vikenda. Prijatno!